Prošle su tri godine od kako smo dobili privatne izvršitelje. Većina građana se još uvek nije susrela sa njima, možda je tako i bolje, ali mnogi imaju pitanja i oni koji su imali prilike da ih sretnu i oni koji nisu. Svetlana Manić, zamenica predsednika Komore izvršitelja, ovog jutra u emisiji Beograd. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Tri godine rada. Jeste, tri godine rada izvršitelja u našem pravosudnom sistemu i sada posle tri godine rada možemo reći da već imamo značajne rezultate našeg rada, pre svega milion predmeta koje smo zaprimili, obradili i značajan deo toga završili i naplatili. Zatim u Srbiji sada imamo 210 imenovanih izvršitelja, na početku je to bilo 80-ak samo, gotovo svi viši sudovi su pokriveni mrežom izvršitelja, jedino viši sud u Novom Pazaru još nema imenovanog izvršitelja, tako da već možemo govoriti o određenim rezultatima rada izvršitelja. Mnogi, kao što rekoh, ne znaju još dovoljno o vama. Šta su tačno vaši zadaci? Kada vi možete da budete angažovani? Pa izvršitelji pre svega sprovode izvršenja, odnosno naplatu potraživanja za nenaplaćena komunalna potraživanja i tu su isključivo nadležni komunalna i srodna potraživanja. Pored ovoga, građani i svi poverioci mogu angažovati izvršitelje, predložiti da im izvršitelj sprovodi izvršenje u postupcima u kojima imaju neku izvršnu ispravu, recimo pravosnažnu presudu ili neku verodostojnu ispravu gde prvo sud treba da dozvoli izvršenje i po predlogu poverioca izvršitelj će sprovesti to izvršenje. Dakle, ako nekome od građana neko nešto duguje, a za to ima jasan dokaz u vidu sudske presude, može da se obrati vama? Nama se obraća onog momenta kad sud donese rešenje o izvršenju predlogom za sprovođenje izvršenja i od tog momenta izvršitelj postupa u predmetu. Milion slučajeva i u milion mora da se nađe negdje neki problem, jel da? Naravno, dešava se. Hajde, predlažem sada da pogledamo zajedno jednu priču. Bračni par Kalanj se Palilule požalio se Studiju B na, kako kaže, nelogičnu i nepravednu sudsku odluku zbog koja je jedan od supružnika ostao bez pola penzije. Reč je o, kako navode sudski izvršitelji, dugu od 26.000 dinara za infostan. Da cela stvar bude još nelogičnija, kažu supružnici, prvo im je pripisan dug za neplaćeno osiguranje, da bi se kasnije ispostavilo da je reč o drugačijem dugu. Hajmo zajedno da pogledamo pa da onda prokomentarišemo. Radojka Kalanj u braku je 44 godine i sve te godine živi sa suprugom u kući koja se vodi na njegovo ime. Račune uredno plaćaju, čak i sa skromnom penzijom. Pre dve godine počela su da stižu pisma iz suda na Radojkino devojačko prezime. Međutim, oni su primili samo poslednje, kada je sud već doneo rešenje, pa se Radojka ovog meseca susrela sa duplo manjom penzijom. Rekli su da će dati na sud i kaže da je poslao preko suda poštu. Međutim, niko nije bio kući, nikom nije primila tu poštu. Jednostavno, dolazi mi penzija umanjena 5.000, odbijaju mi 5.000. Suprug Stevan pokušao je da pronađe sud u kome je rešenje bilo okačeno, ali adresa sa pisma nije bila odgovarajuća. Da se ono nema poslovi, neki uslov, da kaže Kalanj Radojka mora da trudi toliko dana, ili da se želi, na prvi prigovor, ili da plati. Onda mi znali šta da radimo. Ovako ništa, samo uzmi pare i zdravo. Iz Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje dobili su pismeno obrazloženje da je reč o dugu osiguravajuće kući, koja je to demantovala i obustavila postupak. Nakon toga iz suda je stiglo rešenje za isti dug, ali se on sada vodio kao dug za infostan iz 2013. godine. Kako pisma iz suda nisu primili, nisu mogli ni da iskoriste rok od 5 dana za žalbu i sud je doneo rešenje. Gospođa Radojka je dva puta odbijala da primi pismeno. Treći put je pismeno zaključak o izvršenju izvršitelja gospođi dostavljen isticanjem na oglasnu tablu suda. Od tog trenutka teče rok za prigovor.
u prevodu, što znači da građani treba da primaju pismena, da više plave koverte ne postoje. Samim tim što građani izbjegavaju ili ne primaju pismena, bit će uskraćeni za svoja prava i za nepodnošenje prigovora, znači, u blagovremenom roku. Ostaje nerazjašnjeno zašto se dug godina Radojkino devojačko prezime, kada ni po tim, ni pod sadašnjim nikada nije imala nekretninu na svoje ime, kao i zašto su iz fonda PIO prvobitno dobili jedno objašnjenje, a nakon žalbe drugo. Porodica Kalanj čuva sve račune godinama unazad i planira da angažuje advokata. Videli ste priču, kad nekome više meseci fali po pola penzije, on je ljut. Ima li ovde greške? Pa ovde se kolega koji je postupao u predmetu izjasnio o predmetu i on je najbolje umeo da objasni upravo šta se desilo i zašto je došlo do određenog možda nesporazuma u određenoj fazi postupka, ali koliko vidim to je posle i otklonjeno. Ovaj postupak je specifičan. Ovde imamo i evidenciju javnokomunalnih preduzeća koja često nije ažurna. Tome doprinose kako javnokomunalne preduzeća, tako i sami građani koji često nisu dovoljno upućeni u taj postupak, da moraju da na jasan i nedvosmislen način odjave korišćenje usluga sa određene adrese i eventualnu prijavu na novoj adresi. I da budu sigurni kad stigne račun da je to urađeno na način na koji zakon to propisuje, odnosno odgovarajuće gradske odluke. Takođe se dešava i nekad se dešavaju greške prilikom utuženja. Međutim, to se sve u toku postupka kad se utvrdi, ustanovi i otkloni. Zato je bitno da stranke primaju, zato i sami izvršitelji insistiraju da stranke primaju svoju poštu, da dolaze u kancelarije izvršitelja, da ističu šta nije ispravno ili šta treba otkloniti ili šta je nezakonito, da ulažu određena pravna sredstva kako bi se takve situacije predupredile. Ali znate što često kažu ljudi? Kažu, nije ih niko obavestio, a samo su počeli da im skidaju sa plate ili penzije. Da li se to događa? To se događa, ali zato što zakon propisuje da zaključak o izvršenju, prvobitni zaključak kojim se dozvoljava izvršenje, se dostavlja izvršnom dužniku na adresu prebivališta, odnosno boravišta. Ukoliko ima indicija da to više nije prebivalište, odnosno boravište izvršnog dužnika, a to se proverava kod nadležnog MUP-a, ponovo se dva puta pokušava dostava na toj adresi koja je sada u evidenciji MUP-a. Ako ni tada ne može da bude uručeno, zato što stranke ne primaju svoju poštu, ne odlaze u poštu, ne podižu poštu, neko baci onu informaciju što stigne onaj kartončić od pošte, iz raznih razloga se to dešava. I ako je to prava adresa i ako je dva puta pokušana dostava, onda se urednom smatra dostava preko oglasne table suda. Iako niko zapravo ne ide u sud. Zapravo dužnik nije primio, a smatra se da je uredno primio. U tom slučaju, od tog momenta se stiču uslovi za postupak prinudnog sprovođenja. Zaključak kojim se određuje sprovođenje na penziji se dostavlja izvršnom dužniku, ali na taj zaključak ne postoji pravo prigovora. Istovremeno se dostavlja i PIO fondu na sprovođenje. Tako da zbog tih razloga se dešava ponekada da dužnik, kad mu se odbije od penzije, tek tada sazna da se protiv njega vodi takav jedan postupak. Imaju li građani mogućnosti, ukoliko prime obaveštenje, ukoliko je sve zaista s tim u redu, da odu kod izvršitelja, da razgovaraju i da na neki način možda dogovore dinamiku otplate, ili to mora isključivo tako, prinudnim oduzimanjem od plate ili penzije? Građani imaju i mogućnost i pravo da u svakom momentu, znači, plate svoj dug, znači od momenta kad je taj dug nastao i kad je to prvi put potraživalo javno preduzeće ispostavljanjem računa, pa do završetka postupka da odu i da isplate svoj dug. Pored toga imaju pravo i da traže i da predlažu, i izvršitelji to dozvoljavaju, izlaze u susret, da plate i na više rata. Taj broj rata se obično određuje shodno visini penzije, visini duga, trenutnoj situaciji dužnika, tako da se uvek nađe neko rešenje kojim su svi zadovoljni,
Ponekad javno-komunalna preduzeća traže da budu prethodno obaveštena i da budu saglasni sa takvim načinom otplate i sa tom dinamikom. U tom slučaju samo tražimo od njih naknadnu saglasnost. Ali gde god dužnik sam izrazi želju da sam plaća i da na taj način izmiri dug, ja mislim da nema smetnje i da sve kancelarije izlaze u susret i da se to tako i završava. A šta kada zapravo izvršitelj nije spreman da razgovara, kada nije sve tako? Ja ću vam navesti primer, navesti sam vam malo čas ispred studija i rekao sam vam i ime izvršitelja, išao sam sa jednim svojim prijateljem pre godinu dana, otprilike. To je bio neki dug bivše vlasnice stana, šta god da ne objašnjam, čitav slučaj sada, ali u svakom slučaju ja sam upravio društvo kada je išao kod izvršitelja, ostala je da se plati ona izvršiteljska nagrada ili kako se da, to već zove. Da, naknada troškova i nagrada, da. Otišli smo sa idejom da pitamo, došli smo u kancelariju u kojoj su izgledali, koji su bili ljudi koji su izgledali više kao uterivači dugova nego kao pravnici, bili vrlo neprijatni, odbili svaki razgovor, da bi na naše insistiranje da razgovaramo nas fizički izbacili iz kancelarije. Šta onda? Komori nije poznato da u kancelarijama izvršitelja rade ljudi takvi o kojima vi govorite i kako je vaše iskustvo i zaista ja ne znam da postoji da u bilo kojoj kancelariji rade ljudi koji nisu obučeni, koji nisu stručni, koji nisu, da su oni obučeni, ali su koji nisu prijatni, korektni, koji se strankama ne obraćaju sa odgovarajućim poštovanjem ličnosti i dostojanstva ličnosti, znači to bi trebalo da bude i to je osnovno pravilo. Na kraju mi imamo i određene obuke i određene pravila ponašanja koja moramo da poštujemo. Ukoliko se takav neki slučaj desi, zaista meni je žao da se tako nešto desi bilo gde i bilo koje kancelariji, ali ako se nešto tako desi, onda ja ne znam jedino da se u toj situaciji obratite komori jednom predstavku. Da, šta se onda radi? Kako da se zaštitimo? Pa, ukoliko ima osnova, mogao bi da bude pokrenut odgovarajući postupak ili već kako se proceni, pošto se uzmu određeni podaci i od samog izvršitelja, pošto se i on izjasni o toj situaciji, procenjuje se da li ima osnova za dalji neki postupak ili nema. Nastavljamo razgovor sa Svetlanom Manić, zamenicom predsednika Komore izvršitelja. Ja bih još na kraju da vas pitam, zapravo, kada se susretnemo sa izvršiteljima, kako mi da se postavimo, kako da taj odnos bude neprijatna situacija najčešće, nije to uvijek prijatno, kako da taj odnos bude partnerski? Jeste li vi zadovoljni svim onim što je urađeno do sada? Pa mogu reći da smo mi zadovoljni ovim što je do sada uređeno za period od 3 godine, pre svega što je ovaj postupak u potpunosti uklopljen u naš pravni sistem, što izvršenja bez ikakvih problema funkcionišu, što takvih situacija kada ima određenih problema ili nerazumevanja je zaista malo prema ukupnom broju predmeta i ukupnom broju izvršenja koje izvršitelji vode. Mi stalno iz komore govorimo da se koverte primaju, da se čita to što tu piše, da se javljaju kancelarijama izvršitelja ukoliko nešto nije jasno, ukoliko imaju neke svoje predloge, pitanja. Uvek ćete biti znači, tu uvek su tu i telefoni na zaključcima ili na bilo kojom drugom pismenu izvršitelja, znači naše kancelarije su dostupne. E, to sam htio da vas pitam na kraju, ukoliko ne uspeju sa izvršiteljem da se dogovore, ukoliko ne budu zadovoljni, ukoliko imaju primedbe na ponašanje izvršitelja ili zaposlenih u njegovoj kancelariji, gde je adresa kojoj se obraćaju? Ukoliko imaju primedbe na ponašanje zaposlenih u kancelariji izvršitelja, svakako da treba da prvo pokušaju da stupe u kontakt sa izvršiteljem i da vide, da ga obaveste pre svega o takvoj situaciji i da pokušaju da to reše sa izvršiteljem. Ukoliko ne mogu da reše problem sa izvršiteljem, ukoliko nisu zadovoljni radom izvršitelja, ukoliko smatraju da je nešto nezakonito pre svega uradio, mogu da se obrate komori i da pišu određenu pritužbu, da iznesu te činjenice i komora će svakoj pritužbi posebno odlučiti. Jer vama je u interesu da slika o vama bude dobra. Naravno. Hvala vam mnogo za ovaj razgovor. Nadam se da je slika nakon ovog razgovora bar malo jasnija. Nadam se. Hvala mnogo, uvek ste dobrodošli.